Rekla sam, Marko Vidojković je gost Probudi se na samom kraju. Zbog povrede dostojanstva i prava na privatnost njega i njegove supruge, portal Objektiv je prvostepenom presudom Višeg suda u Beogradu proglašen krivim, a nadoknada za štetu i duševni bol određena je na 260.000 dinara. Odštetni zahtjev je bio 400.000 dinara. Što je sve preživeo zbog pisanja tabloida i da li mu odštetni zahtjev pruža satisfakciju? Sve to ovoga jutra pitam pisca i novinara Marka Vidojkovića. Dobro jutro, Marko, hvala što si. Što si ovoga jutra sa nama. Hvala ti na pozivu na ovu vrlo neprijatnu temu. Da. To dakle, je možda nešto najgore što nam se desilo prošle godine. A prošle godine sam imao i pretnju klanjem na kućnom pragu, 40 pretnji smrću, ali je bila i ova kampanja. Mene šta su... ovu pretnju čini najgorom u toj godini? Nije to pretnja. To je bila objava Objektiva. Vidojković pedofil, ogromnim slovima, isplivali dokazi ogromnim slovima. A moja žena je moja žrtva, koja je potpuno pogrešno predstavljena u tom tekstu, kao moja devojka, ali ono što je bilo simptomatično, to je da je istog dana, mislim, i tekst je preuzem sa jedne mim stranice, istog dana su krenuli na mim stranicama, je krenula potpuno ofanziva na mene, sljedećeg dana su botovi krenuli, tako da je reč o... bila organizovanoj kampanji da i direktnom udaru na moju porodicu, na ono što je meni ono najveća svetinja u životu, a to je porodica i brak. Mi smo odmah znali da ćemo ih tužiti. Zapravo smo preduzeli mere protiv svih koji su učestvovali u toj odvratnoj kampanji, ali nam je bilo pre svega bitno da tužimo i da tom Objektivu koje, od koga je krenula ta kampanja, da njima bude presuđeno. I jeste zadovoljni presud? Nismo, žalili smo se. Odštetni zahtjev je 400.000. Mi nismo Šapić da tražimo milione. Iako vidimo u komentarima ljudi, da, treba da im tražite milione, treba da se pogleda sudska praksa i treba znati da milione ovde niko nije dobio. Drugo, ako bih krenuo da odštetni zahtev meri milionima, ne znam na koliko bih miliona mogao to da procenim, zato što nema para kojima može da se plati to što se nama desilo i dešavalo. 400.000 je neka realistična suma u odnosu na naše sudstvo, a 260.000 je manje od 400.000, iako će neko možda reći nije ni to malo ili otkud znam, ali ono što je bitno je presuda, a prosto odštetni zahtev je princip. I žalili smo se ima da bude, ako smo tražili 400.000, idemo do kraja. Da, ono što sam također navela, dakle, vi ste u jednom trenutku morali da napustite Beograd, dakle, otišli ste na tajnu lokaciju, osjećali ste se nebezbedno, dakle, kako izgleda život posle takve kampanje, posle činjenice da završite na... To je bilo u maju, dakle, tad smo se još negde držali Beograda, zbir svih kampanja koje su se dešavale tokom prošle godine. Ovo je samo jedna od njih i nas je naterao da odemo. Ovde nismo se osjećali toliko ugroženi koliko je kampanja bila jaka do te mere da kad izađeš, postoji opasnost da kad izađeš sa suprugom napolje, ćeš da naletiš na nekog od idiota koji će da vas proziva zbog razlike u godinama ili zato što je deo te kampanje. Jednostavno, kad si okružen takvom stokom, ne želiš da živiš među takvom stokom. Tako da to je onako jedan više metafizički razlog. Ali kada si ti imao takve situacije? Krenule, jel imaš neprijatnosti? Pa nismo izlazili napolje. A jel imaš u tom periodu ste se zatvorili? U tom periodu smo se zatvorili, a popolno smo se zatvorili kad su krenule pretnje smrću, meni. Pretnja klanjem, kad je bila Srebrenica, to je malo nešto pre, i 40-ak pretnji smrću kad sam opsovao Firera, i od toga su dve presude i možda ih je par još uvek u nekoj istrazi. Dakle, ustanovljen je sistem po kome može da ti se u najmanju ruku preti smrću, ako znaš šta drugo. Tada smo odlučili da treba da se sklonimo, jer od institucije za zaštitu novinara smo dobijali uvijek isto
isti predlog, a to je sedite kod kuće. Do kraja kampanja primirite se. Primirite se oboje, jer ovi su jako opasni, oni koriste meksičke metode, možda ne ciljaju tebe, možda će da naciljaju nekoga ko ti je drag, znaju da ti je žena draga, znaju da ste jako bliski, neka ni ona ne izlazi nigde. Pritom, neka ti ni majka... I koliko je dugo trajao taj period? Pa trajao, taj period je trajao i trajao i trajao, znači tako intenzivno je trajalo od juna do sastanka Đilas Vučić. Kakve veze ima to? Ima, zato što sam posle tog sastanka, znaš, kad si u rovu i kada ti fijuču meci oko glave, prvo što primetiš je da su prestali da fijuču. Tako da je posle... Šta se promenilo u tvom životu posle sastanka toga? Kakav je odnos bio običnih ljudi kada s vremena na vreme si izlazio? Ne, obični ljudi su me uvek pozdravljali. Drugi verovatno osjećaju da nosim suzavac od 400 grama, pa bih isprskao onaj za medvede. Tako da ništa ni ne nosim one mali. Zbog ove kampanje ti nisi imao neprijatnosti na ulici sa nekim slučajnim prolaznicima, možda osobom koja je to jutro pročitala. Najveće neprijatnosti koje sam imao, one su bile online. Tu vidiš sa kakvim ljudima živiš. Sad ću da budem prost, nenamerno, to je nenamerno, nego slikovito ću biti prost da vidite vi kako je nama bilo, a to su poruke koje ti stižu u inbox i koje se sastoje, znači da je osoba napiše, Mare, jebeš li djecu? Znači, brate, kada znaš da postoji takav lik negde, i to ne jedan, nego likovi koji te prozivaju i koji su u stanju tako nešto da napišu, stvarno ti se ne živi među takvim likovima. Banda koja je napravila ovu kampanju zna da su ubistvo, pedofilija najgori zločini. Znaju takođe da ja P od pedofila nisam. I zato smo mi krenuli, ali baš njih briga. Oni su u stanju da urade sve. Ja nikada nisam nikog tužio ko me je nazivao najgorim stvarima i najgorim uvredama, ali ovo je direktni udar na porodicu. I ovo nisam ja tužio, ovo smo zajedno, supruga moja i ja tužili za početak Objektiv. I imamo od početka samog, od istog trenutka, strategiju za sve njihove saveznike, mimerske stranice i tako to, sa našom sjajnom advokaticom Krunom, koja mora stvarno sa najgorim ljudskim šljamom da radi, ali neću otkrivati sad kakva je strategija za dalje. Najbitnije je da je njima presuđeno. Mi smo se žalili na visinu sume i samo da budem jasan u čemu je problem s prvostepenom presudom. Problem je u tome što je činjenično stanje samo delimično utvrđeno. Dakle, nije utvrđeno ono što je očigledno, a to je da je članak pedofil bio uperen direktno protiv mene na moju čast i ugled, a oni su utvrdili da je došlo do novinarske nepažnje. I samo mi reci za kraj, kažeš da su se tenzije smanjile posle tog sastanka u predsjedništvu. Misliš na javni prostor, misliš na te kampanje i hajke i na koji način povezuješ te dve stvari? Na hajke, mislim. Dakle, u jednom trenutku su ovi govnoidi prestali da... Nekada su izvlačili pola moje rečenice iz konteksta koja nema veze sa životom i od toga su pravili vez za nastavnu stranu. Dakle, imao sam desetine i desetine i nastavnih strana i članaka od Srpskog telegrafa, Aloa, preko Informera pa sve do Objektiva. Misliš da je to takođe bilo na dnevnom redu, da se ta tenzija u javnom prostoru smanji? Pa očigledno da jeste. Znači, ja ne mogu da znam šta su njih dvojica pričali, ali direktnu posljedicu sam osetio na svojoj koži. Tako da u ovom trenutku ja njima i dalje radim šta hoću, čak i više, jer koristim, mislim, ja sam uvek isti. Da li će oni da odgovaraju, da li će oni da prave kampanje, mene to nikada nije uplašilo. Niti je moglo da mi uplaši, niti je moglo na bilo kakav način da me poremeti. Znači, to je moglo samo da me natera da pomerim svoje borbene položaje, da možda malo više sedim u kući, da moja keva stavi blindirana vrata, da nosimo malo veće suzavce, da moja žena dobija nervne slomove i tako dalje. Ali ono što se sigurno neće desiti, to je da će Vidojković prestati da se bori
i bit ću možda još i gori u odnosu na ono što su oni navikli, zato što je ovakva stvar neoprostiva. Ko udari na moju porodicu, taj mora da slomi zube od nas. I druge nema. I svi oni koji su sa njima radili. Pa neka se češu i neka od babe zajme lovu za ono što će se dešavati kasnije. Marko, hvala ti mnogo što si ovog jutra bio sa nama, što si podelio posljednje vesti u vezi sa svim onim što si prošao. Još jednom hvala. Hvala tebi.